Želim da kažem poslaniku da me je stvarno uvredio. Uvredili ste me. 30 godina se bavim politikom i 30 godina se trudim da budem, koliko znam i umem, svim srcem, u mladosti nekada dosta i emotivno, nepromišljeno, a sada na mnogo zreliji način, da budem na strani srpskog naroda bez obzira gde se nalazi. I to u najtežim trenucima. Ali nalazimo se u 21. veku, pa nisam ja Puniša Račić, a niste ni vi Stjepan Radić, pa da se obračunavamo, onako kako se nekada čuvala čast kada neko pretera u svojim uvredama misleći da će da dobije 1, 2, 3 glasa, ne od građana Srbije, nego od Boška Obradovića. I imam pitanje na koje niste odgovorili. Čiju političku i koju političku opciju vi ovde predstavljate? Vi kažete ne bojkotujete rad parlamenta. Koristite vreme jednog čitavog poslaničkog kluba koji glumata da bojkotuje rad parlamenta, a ne bojkotuje, svaki dan su ovde i svaki dan nešto rade, samo ne ulaze ovde u salu. Znači, čije, eno pije kafu, vaš lider Boško Obradović, koji izmišlja da je na strani srpskog naroda u Crnoj Gori, kaže on će da ide tamo, ne znam šta da rešava, kakve će on probleme da rešava, samo da pravi problem srpskom narodu i još više da pravi problem Republici Srbiji. Ali nisam čula da ste rekli bilo šta za Dragana Đilasa, u čije vreme i u čije vreme njegove vladavine i njegove vlade i njegovog predsednika države su se tako razišle Srbija i Crna Gora. I recite čije vreme vi trošite u parlamentu Republike Srbije ako ne pripadate ni jednoj političkoj opciji. I dalje želim da apelujem zajedno sa svima vama koji ste ovde, koji ste ovde prisutni, da Milun Zogović, Andrija Mandić i Milan Knežević kao poslanici budu pušteni iz zatvora. Možda i dobijete, Boško. Pa javi se, pa traži čovek. Da si stao tu, znaš da moraš da tražiš od predsedavajućeg dozvolu. Tražimo od predsedavajućeg, rešili smo to pitanje. Javi se, pa pitaj. Prekinite. Prekidam sednicu. Poštovani poslanici, prekidam sednicu.
vas da, molim vas samo da se, molim vas sve da se polako. Da. Molim vas da se smirite svi, molim vas. Molim poslanike da ne nasedaju na provokaciju Boška Obradovića. Darko. Molim vas da ne nasedate na provokaciju Boška Obradovića. Šta kažeš? Tu je obezbeđenje. Da. Molim vas da ne nasedate na unapred planiranu provokaciju poslanika Boška Obradovića i Srđana Noga. Oni su ovde došli samo zbog toga. Molim vas da ne nasedate. Ministre, molim vas. Molim vas sve da se smirite i da ne nasedate na provokaciju Boška Obradovića i Ivana Kostića. Oni su došli u parlament danas samo da bi izazvali incident. Molim vas samo da imate to na umu, da su došli isplanirano da izazovu incident. Molim poslanike da sednu, molim vas samo da, molim vas da sednete, da ostavite Boška Obradovića i Ivana Kostića same, neka urade ono što su isplanirali. Pustite ih, neka urade ono što su isplanirali, neka prave ovde šta god hoće da prave. To je njihova slika, ne slika parlamenta Republike Srbije. Sve je jasno, gledali smo to ovih dana u svim parlamentima, u našem okruženju, ništa novo, molim vas. Molim vas, nemojte da nasedate na to. Molim službu obezbeđenja da ne reaguje. Pozivam službu obezbeđenja da ne reaguje nikako. Stošiću, dođite do mene, molim se.
Da, evo. Molim poslanike da se vratimo svom poslu. Oni su završili svoje šta su hteli da urade. Molim vas. Hvala vam puno. Molim vas samo. Molim vas da sednete, da nastavimo sa radom. Ovo je bio neuspeli pokušaj da se izazove incident ovde. To smo gledali ovih dana, o tome smo razgovarali, samo mirno, polako. Veliko mi je zadovoljstvo što je na neprimeren način ipak prekinut bojkot rada parlamenta od strane poslaničke grupe Dveri, ali vas molim, molim vas poslanici, molim vas da me poslušate. Posebno molim Marijana Rističevića da ima razumevanja za mene kao predsedavajući. Nemojte, hoćete zatvoriti vrata, molim vas, nemojte da reagujete na provokacije Boška Obradovića, Ivana Kostića i bilo koga ko se pojavi ovde. Ovo nije u interesu Republike Srbije, ovo nije u interesu srpskog naroda u Crnoj Gori. Ovo nije u interesu ni Crne Gore, niti bilo koga od nas. Ko zna čije naloge oni moraju ovde da sprovode i da prave cirkus i da prave ono što smo gledali. Što smo gledali u parlamentima u našem okruženju. Samo sam čekala kad će to da se desi kod nas. Budemo mudri, da radimo ono što je pred nama, a da ostavimo Vladu Republike Srbije, da je damo puno poverenje, da uradi ono što je najbolje i u najboljem interesu za građane i za Srpsku pravoslavnu crkvu. Ubeđena sam da će to biti najbolji način. Drago mi da smo pokazali najveću zrelost od svih naših kolega u okruženju i da smo izašli iz ovog igroka za Boška Obradovića i njegovih sve malobrojnih pristalica.